Jeste. Ništa, ima igrači, ima novi stručni štab. Ja sam igrao od kad sam došao, ima Saša, Kljajev, ima novi igrača. Ovo je dosta stari, ima i novi ovo. Za godinu i pol dana, ne znam, zaboravio sam i Partizan, i Beograd, i sve mi je lijepo bilo. Teško mi je da idem odavde. Saša zna, Basara zna, svi ovdje znaju. I šef zna da to ima odraz je mnogo težak za mene. Ali to je fudbal. Dešavaju se takve stvari, život ide dalje. Teško mi je, čovjek mislim kad plaće i kad mu je nešto bilo lepo, naravno da plaće, da mu je teško za nešto kad mora da ide. I zbog toga, zavolio sam moj grad, zavolio sam Partizan, nisam više Partizan od Saša i od svima tamo koji su rodini ovdje, ali svidjelo mi se ovdje, nisam očekio, ali vidio sam mnogo veliko poštovanje od svima vama. I novi igrači, i stari, i stručni stav i svi koji ove rade. Ok. I navijači svi. Teško je da zauzem taj, kako se kaže, da idem u druga država, u drugi svet, ali život je takav kakav je. Vidjet ću neke nove stvari, ali ja iskreno ću biti uvek sa vama. Želim sve najbolje i nadam se na kraju prvenstva da svima i vi kako ja da budem srećan i zadovoljan za osvoji titulu. Znamo da će da bude teško. Juče i danas je rekao šef i svi znamo da igramo protiv svima, ali kad nosimo taj grb i kad imamo velik kvalitet, mislim da stvari mogu da se osvoji. Teško mi je da idem, ali život je dalje. Kad mogu, bit ću ovdje i svaki utakmicu da gledam i ću podržam. Hvala za sve.